Tanja Aleksić pratila je nastup premijera. Tanja, kaže nam, da li je premijer objasnio na koji način će biti ispunjeno ovo veliko obećanje i koje je to mere on najavio? Pa da, lako je obećati, ali treba to i ispuniti. Premijer Mirko Cvetković najavio je da će ono što je ovde pred poslanicima ili pred svega pred građanima Srbije obećao, a to se naročito odnosi na onaj deo da građani treba da žive bolje, da će to biti ispunjeno i da će u fokusu ove vlade u drugoj polovini njenog mandata, osim tih glavnih spoljnopolitičkih ciljeva kao što su Evropska unija i Kosovo, visoko mesto zauzimati standard građana. I on je najavio da će vlada u narednim mesecima doneti niz sistemskih mera i dugoročnih, onih koji treba na duge staze da poboljšaju standard i pre svega obezbede zaposlenost, ali i neke kratkoročnije koje bi trebalo u narednim mesecima da donesu neku vrstu boljitka kada je u pitanju život građana Srbije. Između ostalog, ono što se moglo čuti ovde u ekspozeu premijera, to je da će se više ulagati u poljoprivredu, da će se podsticati uvoz, da će se pomagati mala i srednja preduzeća, da će Srbija konačno dobiti razvojnu banku, ali je najavio i reformu javnih preduzeća i ukidanje monopola. No sve ove mere, bilo kratkoročne, bilo dugoročne, će premijer obrazlagati i narednih dana i detaljnije objašnjavati pred svega građanima Srbije. Živana? A Tanja, kaže nam, da li su i svi ministri došli na sednicu i šta je njima poručio predsednik vlade? Pa da, ovde u parlamentu je, tako reći, čitava vlada i oni ministri koji zadržavaju svoje mesta, ali i ministri kandidati. I tu su i ova nova lica, pre svega Dušan Petrović, Predrag Marković i Zoran Stanković. I dobar deo svog izlaganja je premijer posvetio i radu vlade. I ako je nešto još tolerisao do danas, od sutra će se promeniti stvari u funkcionisanju njegovog kabineta i Cvetković kaže da će ministri morati da rade više, da će morati da budu skromniji i da će morati u svoj fokus da stave interese građana Srbije i da to mora da bude njihov najviši cilj i prioritet. Ali evo, predlažem da čujemo šta još Mirko Cvetković rekao ovde pred poslanicima u Skupštini Srbije. Građani Srbije treba da žive bolje, danas i odmah. I mi ćemo učiniti sve da do toga i dođe. Ovim je rečima premijer Mirko Cvetković pred poslanicima izrazio uverenje da će članovi rekonstruisane vlade imati potrebno znanje, energiju i odgovornost da obave posao koji je pred njima i ostvare ciljeve koji su u interesu svih građana. Zbog toga ću se lično potruditi da uvedem nultu toleranciju za nerad, bahatost i sve ono što iskače iz zacrtane zajedničke politike. Svi članovi ove vlade moraće od danas da budu još odgovorni svom radu, skromni u svom držanju, vredni u cilju postizanja rezultata sa još više sluha za potrebe građana zbog kojih se nalaze tu gde jesu. Interes građana i rešavanje njihovih problema bit će još mnogo više nego do sada vrhunski prioritet za svakog člana vlade. Kako je najavio premijer, rekonstruisana vlada će u narednih godinu dana sprovoditi strateške ciljeve koji podrazumevaju i bolji standard. Od 1. Snabdevenost osnovnim životnim namirnicima po prihvatljivim cenama za sve građane. 2. Povećanje zaposlenosti kroz nove oblike podsticaja za otvaranje radnih mesta. 3. Dalje smanjenje javne potrošnje i fiskalnog deficita kako bi se obezbedila dugoročna makroekonomska stabilnost. Gospodo poslanici, molim da omogućite da čujemo premijera. Preostalih 7 tačaka programa rada vlade podrazumevaju rast privredne aktivnosti, veće ulaganje u poljoprivredu, podršku izvoznim delatnostima, povlačenje novih investicija, podršku malim i srednjim preduzećima, reformu javnih preduzeća i efikasnije upravljanje velikim infrastrukturnim projektima. Prioriteti rekonstruisane vlade ostaju nepromenjeni. Ulazak Srbije u Evropsku uniju, očuvanje Kosova i Metohije, razvoj privrede i poboljšanje životnog standarda građana, borba protiv kriminala i korupcije i puna saradnja sa Haškim tribunalom. A Tanja, kaže nam, da li su se neke stranke već izjasnile, da li će glasati za rekonstruisanu vladu?
Pa budući da je završen taj prvi krug izlaganja i da su govorili svi šefovi poslaničkih grupa, već je jasno ko će kako glasati. Vladajuće stranke će podržati rekonstrukciju vlade, a opozicija neće. Zanimljivo je to, na primjer, da je šef poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara, Balint Pastor, dosta kritikovao kabinet Mirka Cvetkovića, pre svega njegov odnos prema Vojvodini, ali će na kraju i oni glasati za rekonstrukciju vlade, jer smatraju da još nije vreme za izbore. Zanimljivo je to i da niko iz stranke G17 plus nije još govorio u Skupštini Srbije, ali se za sada njihova podrška vladi ne dovodi u pitanje. Opozicija je naravno sve do jedne partije rekla da neće podržati rekonstrukciju. Živana. A šta su do sada glavne primedbe na rekonstrukciju bile? Pa, uglavnom stvari koje su se mogle čuti i prethodnih dana kada je ovdje bio zakon o vladi i zakon o ministarstvima, da su to kozmetičke promjene, da neće doneti ništa bolje, da vlada neće biti efikasnija. Iz LDP-a se moglo čuti da je ovo samo takozvano peglanje odnosa između strankama koje čine vladu i na neki način jačanja autoriteta Mirka Cvetkovića, ali da se suštinski politika ne menja. Velimir Ilić je otišao i korak dalje pa je citirao nekakve stihove navodeći džabava rekonstrukcije i kajanje, istekao vam je rok trajanja i još nekoliko stihova. I tako u tom pravcu ide rasprava da opozicija ne vidi ništa dobro ovom rekonstrukcijom, a naravno stranke vladajuće većine najavljuju bolju i efikasniju vladu. Ali predlažem da vidimo bar delić rasprave iz Skupštine Srbije, vidimo kako to danas ovdje izgledalo. Kozmetičke promjene, nedostatak ideja i neispunjavanje obećanja samo su neke od reči kojima je opozicija kritikovala predloženu rekonstrukciju vlade. Za naprednjake premijer Cvetković nije rekao ništa novo od onog što se moglo čuti 2008. godine kada je formirana vlada i navode da ozbiljan čovjek ne ulazi u ovu vladu koja može da padne za mjesec dana. Pružili smo vam ruku da dobro razmislite, učinili ustupak koji vam nikad niko ne bi učinio kad je jači od vas. Ići ćemo na izbore nakon izveštaja Evropske komisije. Vam to malo? E pa više nema. Čak i za ono što sam ovdje izgovorio, mnogi građani kažu, šta to vi radite? Šta to radite? To je da završimo mi ovaj posao. Kome vi, u čije ime vi dopuštate da nas ovi vode do novembra? Rekonstrukciju vlade neće podržati ni Liberalno-demokratska partija, jer, kako je rekao Čedomir Jovanović, ona ne predstavlja promjenu politike, već rekonstrukciju partijske politike. Mi ne vidimo ni jednu konkretnu meru kojom će te promjene biti omogućene. Ne možete, gospodine Cvetkoviću, danas rešiti probleme u kojima se zemlja nalazi, tako što ćete nas sve ignorisati i isključiti iz procesa analize problema, kandidovanja rešenja i angažovanja da ta rešenja budu ostvarena. Kakva je ponuda vlade, obzirom na ovo katastrofalno stanje u društvu? Ona se rekonstruiše. Jel tako, ulaze jedni resori u druge, vera ulazi u dijasporu, ljudska prava ulaze u upravu, energetika ulazi u infrastrukturu, i tako dalje, i tako dalje. Vrši se jedna simulacija, a uz tu simulaciju vrši se jedan kadrovski inženjering. Mi zapravo od toga nemamo ništa. U teškoj situaciji u kojoj se nalazi Srbija, nama su potrebni jaki ljudi. Nama su potrebni jaki lideri. Mi mislimo da vi niste dovoljno jaka politička ličnost da povede vladu Republike Srbije u nekom novom pravcu. Ali evo, ja se iskreno nadam u ime svih patriotski opredeljenih građana Republike Srbije da neće proći dugo, da će u Srbiju da se vrati pobednik Haškog tribunala, čovjek ogromne energije i da će on da povede Srbiju nekim novim putem. Rekonstruisana vlada nije se dopala ni Savezu vojvođanskih Mađara, članici vladajuće koalicije, jer u Nemanjinoj neće biti predstavnika te nacionalne manjine. Ipak Mađari će glasati za novi kabinet Mirka Cvetkovića.